Ajmo, jo, vidi da Simonović, Simonović dok udari. Zangubić, ako što te trojku, to će bude. Ovo je trojka. Ma moraju da napadaju, moraju da napadaju, ja da ti kažem. Odbrana je najbolji napad, bre, šta pričaš? Znam, ali moraju da daju koš. Pogledaj šta radi. Kome da doda? On je najbolji, kome onda doda? A daj mu, bre, ma mora se da bravo, bre. Ej, momci, dogovorite se. K plus proizvodi. Zvezda plus ideja.